I pozdrav ljudi, dobrodošli još jedan video. Dobrodošli na novi video vezano za Green Power ili Green Prime ili kako god hoćete GP projekat. Znaš Dule o čemu se radi? Nažalost. Nažalost zna, Dule zna sve o meni ko ja o njemu. Izvini, što te prekidam. Ja ne mogu da verujem koliko se Maja izveštala, znači pa kako ona s leva na desno radi ovaj kadar. Pazi, toliko dobro radi da mogu da upravljam i ono, znaš ono, da je usporavam i da je ubrzavam, ovako. Op. A, si, a? Dobro je, dobro je. Malo da ga ubrzamo možda, da neki tempo odavde. Evo, to je taj. Hvala vam što gledate, hvala vam što pratite novi video Green Prime vezano za projekat. Imamo na stolu 13700K. Dule i ja smo to već testirali na Apex ploči. Već smo to pokušali s nekim overclockom, ispalo da je neki dobar primjerak, međutim taj procesor je čekao bukvalno neki mod projekat. Sad smo tu, imamo ovu Z790i Strix Gaming Wi-Fi matičnu ploču, to je nešto najbolje ITX forme posljednje generacije. Mislim da će uspjeti da odgovori našim overclock zahtevima. Šta ti misliš? Pa hoće, mislim, te matične ploče su ono, iskreno, remek delo. Ja se u posljednje vreme baš dosta ložim na taj small form factor i Mini TX, matične ploče su bomba, svaka mi je top, čak i ona klot. Ali ono što mi se najviše sviđa ubedljivo je upravo kada Asus ili Gigabyte ili slični proizvođači urode nešto ovako, Asus tu baš prednjači i onda oni praktično tu naponsku sekciju nastakuju, znači tako da se izrazi. Da, zidano je u lerima, što se kaže, puno lera. Brzo smo podigli sistem, hoćemo da uradimo nekih par testova, ono što je najbitnije, a to je da vidimo overclocking potencijal. Ne možda da pravimo sad ne znam kakve bakanalije u samom overclockingu, koliko da proverimo da li ta memorija će stvarno raditi na 8000 MHz, kako je trenutno piše, trebalo bi da to radi. Ja sam nešto kratkoročno probao video, mislim da kroz XMP će to proći. Naravno, možda će za nekih 24/7 tražiti neke dodatne podešavanja, a također bi volio da pokušamo i ovih 13700K da nateramo da radi na 6 GHz, barem na 2 jezgra. Pa to hoćemo iskreno i moći da uradimo, mislim, više od toga i ne može, taj ceo Intel Boost tako i funkcioniše. Ljudi se sad mnogo tripuju oko toga, misle da je to na nivou, znaš, kad kaže 6 GHz sva jezgra rade, ne rade sva jezgra, radi 1 ili 2 jezgra, imate kratkoročni boost i to ćemo uzgled uradimo sve preko Intelove overclocking aplikacije. Tako ćemo da radimo. Ti si testirao ovu 14. novu generaciju, koja je u stvari remake. Refresh. Da. Suština je da i 12. i 13. i sad 14. generacija uveli su, da kažemo, te nove power level, imaš power level 1, power level 2. Taj power level 1 je, praktično se tu pravi taj boost kratkoročni i to ti je za te single thread stvari. To može se podesi u zavisnosti od generacije, mislim da kod 13. ako vam sećam dobro služi do 96 sekundi može da drži to, taj power state, a posle prolazite drugi power state gde on ipak udara onaj čuveni zid od 100 stepeni bez obzira na hlađenje. Jasno. I slično i onda ćemo se igrati s tim. 2-3 jezgra vidimo koja su najbolja, Asus matične ploče u BIOS-u imaju to. Gde ne, znam da ima, to smo već probali. I instalirat ćemo softver jer nema više tog klasičnog overclocka. Iz BIOS-a. Da, to radi, ali samo znaš za koga, za one ekstremne overclockere, gde on bukvalno stavi 1,7 volti, tečni azot, fiksno udri i ono pomreš. Što bi rekli, mesarski. Tako je, više... Pa dobro, ali vidi, meni je to nekako uvijek bilo draže, nekako mi je lakše meni iz BIOS-a. Vjerojatno nije lakše nego sam ja naučio nekada, pa je to ta neka priča. Nije lakše, pa vidjet ćeš, mislim, ovdje je bukvalno glupost. Čak imaš i AI, overclocking tool, na 14. generaciji su to uradili bezobrazno za 14900K, ali recimo 14700K ne može preko tog inteligentnog overclockinga. Gde on sve podesi automatski, sve pustiš ga, u 30 sekundi on odredi parametre i onda ti procesor ode na 6.1, 6.2, nekim pikovima. Mislim, vidjet ćeš igrat ćemo se, probat ćemo. Jasno, probat ćemo. Meni je uvek zadovoljstvo da ugostim Duleta, došao i porodično, pa smo tu imali malo i priče i zezanja. Evo, kažem, ovo je neko opušteno druženje, nije ovo sad, ne znam, ni obaveza, niti moja obaveza prema partnerima, sad prikazujem sve ovo što radim, nego jednostavno da vidite opet u nekom okruženju koje je manje više kućno, a u novom studiju. By the way, kako ti se sviđa ova nove prostorije? Pa, iskreno, ozbiljan upgrade. Bolje nego dnevna soba, tako? Ali mi nekako i dalje ima isti onaj vibe, da li zbog boje zidova, zbog svega, šta je tvoj, da kažemo, dark moment. A, pa dobro, ja jesam dark side, Darth Vader, nije. Dark Knight.
Dark Knight, Dark Knight. Uglavnom, pokušat ćemo da napravimo sve ovo. Naravno, ovo će biti gaming mašina, pakujemo ju malo kućište koje ti znaš, AP201, 2 radijatora, sandvič, vidio si u prethodnom možda videu kako sam pozicionirao sve to. Imam tu još jedan entuzijastični pogled da ću uspeti da ubacim i display. Možda ću zvati i malinu, ne znam da li mi je ovaj display dovoljno dobar, možda će trebati neki uži manji, ali o tom potom. Uglavnom, pokušat ću da napucam jednu malu gaming mašinu i to je stvar ideja, da se igramo cele zime na ovome. Ti si mi još ono vreme preporučio neke džojstike, pa ćemo da napravimo možda neku, kako se igramo na ovoj mašini, neki video. Može. Jer bukvalno planiram ovo da bude malo, da mogu da prenesem i gore u dnevnu sobu da sednemo preko zime. Naložio me Marko da se igramo, kako se zove, Mortal Kombat. Prvi put sam to igrao u životu pre mesec, 2 dana. Mortal Kombat se prvi put sam igrao u životu i to je bilo sramota, da, blam. Ne, nije blam, mislim, samo je ono nevjerovatno. Pa dobro, ja sam iz generacije Manic Minera, znaš, to je bilo nekad mnogo pre. I znaš i sam, ali sam propustio taj neki konzolni gaming kad je počeo Sony. Meni, znaš kako ti kažem nešto, meni je bio PC kao i nikad se to nisam igrao na PC-u. Fazon sa Mortal Kombatom je što je on zapravo arkadna igra, mislim, to je iz arkada krenulo. Ne, znam, ali u mojim arkadama je nekad bilo ono aviončići, gledaš od ozgo, bilo nešto Pac-Man i te varijante kad sam ja išao u osnovnu školu, kad sam se ja igrao na arkadama. Tad nije bilo ovoga, kako se zove, Mortal Kombat, sad to kao biješ se i nešto. Da, imao si dve, imao si Street Fighter 2, on je baš postavio standarde, onda je došao Mortal Kombat 1. Taj Street Fighter, to sam malo zakačio bio, da. Godinu dana kasnije, ali fazno je što je Mortal Kombat bio brutalniji, znači bio je realnije. Sećam se kad sam prvi put vidio grafiku, bio sam brate, ali koliko je realno ovo, tipa ložili smo se na Sonju. Znaš, kako riba vidi, ono. Znaš, sad gledaš, ono kao, mislim, i dalje to izgleda fino, ali, znaš, ono kao, ta smo mi to, ono, 3D videli. 3D, pa i kako ne, mislim, u to vreme je stvarno bila impozantna grafika. A i bilo je nekako to slast na žeton, nekako fliperi, meni tako barem. Sad se vraćamo na neki PC gaming, ja sam prvo PC gamer, nisam nikad bio konzol i nikad nisam imao jednu konzolu, ali hoću kroz ovo da napravimo ono što smo inače pričali, da napravimo neki, kako se zove, konzola koja bi mogla da emulator, koja bi mogla da radi i ovakve neke igrice. Sve u svemu na Steamu, kako sam vidio ovaj novi Mortal Kombat, mada sam ja igrao neki stariju neku varijantu, 11, postoji tako nešto? Ima Mortal Kombat 11, i to mi se mnogo dopalo. Sad ima Mortal Kombat fan, sad su ga vratili koji idemo iz početka. Da, ne mora čak ni emulator, mogu da ga igram bukvalno kroz Steam, što je dobra stvar. Uglavnom spremamo to za zimu koja će, winter's coming. Spremili smo grejanje i sve ostalo. Uglavnom, sad instalirali smo Windows, evo potrebne stvari, moja je greška što sam ja sve pripremio hardverski, ali nisam softverski, ili sam ispod bezobrazan pa sam čekao njega da to odradi mjesto mene. Totalno sam smetnuo s uma. Evo, spremamo ovo i bacamo se da vam prikažem u stvari šta se sve dešava ovde. Ali dobro je što je prošlo na 8 GHz. Ajde, idemo i to je to. Oki Sekiraši, evo na Sekiraši. Navikao sam dobro, što, pa jeste, šta? I ovdje su Sekiraši, ok, i SS modovci. SS mudaši. SS mudaši. Evo nas u BIOS-u, vi sad ne vidite BIOS, sad nebitno, prepričat ću vam šta mi vidimo. Vidimo dobru temperaturu procesora, imamo monoblok, što nam je jako bitno za overclocking. Monoblok hladi i naponsku sekciju i procesor istovremeno. Dakle, jedan vodeni blok za obe komponente. Ova Patriot memorija koja inače može da radi na 8000 MHz uz dobar primjerak procesora i dobru matičnu ploču, sad trenutno radi na 5600 MHz i šta ćemo mi da uradimo? Upalit ćemo XMP. XMP mod, odnosno Extreme Memory Profile mod radi na 8000 MHz sa latencijama 38, 48, 48, 84 i famoznim cel timingom i nevjerovatnih 1,45 V za DDR5. Dakle, traži ozbiljan napon, ali idemo na F10. Sada, šta smo uradili pre nego što smo ošte uključili snimanje? Podesili smo pre svega matičnu ploču tako da smo skinuli apsolutno sve limite sa procesora. Šta to znači? Imate opcija Remove All Limits. To znači da će naponska sekcija praktično da isporuči maksimum procesoru u odnosu na hlađenje. Tako je. Ne samo to, nego šta god neće biti nikakav, ne samo temperaturni limit, nego i neki voltaž, ako je zahtevno da malo prebaci, ne bi li nešto izvršilo, ona će bukvalno da prebaci taj potrebni napon, mada u milivatima ili kako već, se premostilo prepreka, to je test koji treba da uradi. Znači neće zbog nedostatka snage ili ti voltaži ili čega god prekinuti da radi, to je neka priča, makar i tu udarili u te temperaturni limit. Ali nadamo se da će da Momentum 2 uspeti da se izbori sa ovim, trebalo bi.
Pa mislim da hoće, svakako bit će ovo jedna jako fina i zanimljiva mašinica. Neka suština, znači ajde upalit ćemo Task Manager. Dakle, imamo procesor koji ima 8 malih jezgara, 8 velikih jezgara. On radi, kako radi, evo, to nam CPU-Z može reći. A dok se CPU-Z upali, da idemo na memoriju, memoriju podesio na 8000 MHz lagano, dakle, samo se uključi XMP. Sada, u CPU-Z-u ćemo vidjeti gomilu nekih stvari. Vidimo da procesor ide sa množiocem do 53, što je normalna frekvencija za 13700K. Mi ćemo kroz Intel Extreme Utility da to podignemo. To je software koji Intel napisao i služi isključivo za overclocking. Memorija nismo uspeli, nažalost, na 8000 MHz za malo. Fali 10 MHz. Ali skoro. Šalim se, ali to je to. Šalom stranu, to je to. Neverovatno je brzo, 2T timing je ostao. I ono što je zanimljivo da možemo podesiti memoriju, vidiš, XMP1, XMP2, čak imamo i XMP3 ovde, na 4000 MHz, 3900, 3800, latencije za 8000 MHz, 7800 su iste, itd. Sada, šta smo mi uradili pre nego što smo ovo sve prikazali, pripremili smo vam da shvatite da ipak ima benefita kad se ide na memoriju. Ići ćemo ovde na rezultate i ovde smo praktično izvrtili pre svega IDU 64. Prvo ćemo da idemo na ovaj ovde score, dakle ovo je default. Imamo 85.000 megabajta protok. Po sekundi, da? Megabita po sekundi? Baš megabajta. Megabajta, aha, misliš količinu je radio, izvinjam se. Isto je slično je za upis 82, 80, odnosno latencija 76 nanosekundi. Latencija, svi znate šta je, gde će ovo uticati, evo Neša s naočarama, ne mogu se navikne, možete kao... Malo pre si bio Superman sa Clark Kent. Da, to. Šta je neka suština? Ovo je nakon podešavanja memorije na 8000 MHz, dakle, otišli smo debelo preko 100.000 MB, odnosno sad već idemo u gigabajte, zapravo 117 i latencija je pala, vidiš, sa 76 na 57. Sad, gde će ovo da se odrazi? Ovo će se odrazi u gamingu na minimalni, recimo, FPS, koji će biti viši i bit će konzistentniji, odnosno, sam frame rate će biti daleko, da kažemo, stabilniji duž celog igranja. Tu može se odrazi normalno u Photoshopu i memory bound programima. Sad, šta su memory bound programi? To su programi koji reaguju na veliki memorijski protok. Zip. Tako je. Kad pogledam ovde finalni skor u 7-zipu, dakle procesor je ostao na defaultu u oba slučaja, samo smo podelili XMP, dobili smo finalni, da kažemo, taj skor prosječni 155 gipsa, a uz podizanje memorije 161. Ok, neko će reći, ovo nije neka prevelika razlika, ali šta je neka suština? Ako se bavite tim nekim, da kažemo, otpakivanjem, zapakivanjem, radom u Photoshopu gde ima momenta kada je ovo potrebno se desi u okviru samog softvera, ako ovo sad prebacimo u procente, ok, neko će reći 4-5% nije mnogo, ali sve zavisi od toga koliko zapravo je dugačko to što radite. Tako da to možda bude... Sabira se interval vremenski, pa ako si danas uštedeo 15-20 minuta ili pola sata na nedeljnom nivou rada mašine, koliko se uštedi, ne znam, par sati, pa na mesečnom nivou to je par desetina sati, pa onda imaš... Tako je. Da, i onda imaš koliko je to potrošnja struje i svega ostalog, da ne kažemo vremena utrošenog za rad. Znači, jeste mali postotak, 5 ili nešto posto, ali sve u svemu dobija se veliki bandwidth kad pogledate globalno na nekom dužem vremenskom periodu. Znači, samo jednim klikom na XMP dobija se sve ovo, nije potrebno... Svakog impresivno. Inače, koji su u pitanju čipovi SK Hynix su u pitanju, vidiš, part number 8000, to je njihov neki interni patriotov, uglavnom pokidali su s ovom memorijom. Ali ono što nas zanima je kako da mi ovu ovde frekvenciju, koju recimo, ja uporno gasim ovaj CPU-Z, a u stvari njemu imamo benchmark. Znači vam pokažem kako možete na brzinu da opteretite procesor. Ovde ćemo staviti, instalirali smo hardware info. U principu šta nas zanima, imamo core clock, imamo performance clockovi, izvući ćemo performance clock ovde, izvući ćemo efficient clock, recimo ovog najmanjeg, nebitno je, stavit ćemo ovde ovako. I mi sada kada kliknemo ovde na benchmark, idemo stress CPU, mi vidimo da je on podigao prilike ta performance jezgra na 5,3 GHz, efficient jezgra na 4,2. Što se može vidjeti s ove strane kad idemo sada ovde na reset ovog sata, to je to 5,3, 4,2 i temperatura procesora je poprilično smešna.
imamo 57 stepeni. Naravno, uz neki Cinebench i neki jači load, to svi ide još gore. Ali ova ovde cifra je isto zanimljiva, gde mi praktično dobijamo tu neku brzinu multithreadu, odnosno što je veća ovde cifra, brži procesor. CPU package ćemo isto da izvučemo ovde. I šta sad radimo? Sad ćemo stopiramo ovo ovde, palimo Intel Extreme Utility software. Inače, ja prvi put radim to iz ovog softvera, ja sam mesar stari iz BIOS-a i ovo me fascinira. Baš mator software, ono... Mator, jel? Da, mislim, ne u smislu da oni ga non-stop update-uju, nego je jako dugo postoji. E sad, šta mi možemo da ovde da uradimo više? Imaš Turbo Boost Power Time window, možemo da podignemo, recimo, ovu frekvenciju na 128 sekundi, ono što smo pričali na početku videa, znači da ima duži taj, i ostavit ćemo ovde u X, to sam već napravio profil, idemo Yes, Intel Overclock Thermal Velocity Boost disablovat ćemo i recimo možemo da odradimo Speed Optimizer, recimo Optimize Now, ovo će automatski da odradi optimizaciju. Mi ćemo sad praktično pustimo da matična ploča odradi i sama i on najplastičnije moguće ti kaže, viš. Pre je bilo 54 i množio sad je 56, 55, bukvalno šta je podigano. Active Performance, očigledno ova dva prva jezgra kapira kao najjače, s tim ćemo se igrati. Ja sam stavio Unlimited, on je sad stavio to na 280 W, ali uglavnom podigo je Efficient jezgra sa 42 na 43, sa 53 na 55, jednostavno vidi se šta se desilo ovde i šta je sve uradio i procesor je zaključan 80. Ovo je sad taj automatski koji radi poprilično dobro i mi sad kad kliknemo na Stress CPU, primetit ćemo da je skočio skor, znači bio je 12, jedva preko 12, 12 i 400, ali šta ćemo takođe primetimo, primetit ćemo da je frekvencija procesora, znači ono veća i ovde 4,3, dakle 5,4, 4,3. I lagano 62 stepena sa 57. Da, temperature su neznatno skočile, package je skočio isto, znači uglavnom procesor netotlo je imao vrhunsko hlađenje, ali kako ćemo sad to da prevedemo u neku, da kažemo samo ovako, da prevedemo u neku cifru, da poglasimo sad software, idemo na 7-zip, idemo šta će se desiti sada u 7-zipu. E sad vidjeli ste šta se desilo, da nema laži, nema prevare, zabolo je sve. Dakle, taj automatski overclocking tool zapravo mnogo bolje radi na 14. seriji, pogotovo 4900K. Jednostavno su ti čipovi binovani i to mnogo bolje radi. Nebitno, sad vraćamo se ovde u našu priču. Da li se čuva ona, jes? Još nešto, zato se u NKV snima, da smo u MP4 sve bi pukao. Ozbiljno? NKV kontejner i on pomalo dodaje kontejneru. Zato se uvek snima u NKV-u, uvek. Pokušaj 2. Da, pokušaj 2, automatski mod, to je Speed Optimizer nije prošao kako treba, idemo na Advanced Tuning. Ovo je disablovano, stavili smo ovo na Unlimited, stavit ćemo na 96 sekundi ovo, idemo Save, idemo X, da li želimo, idemo Apply. I ajde recimo da vidimo šta će se desiti ako podesimo sva jezgra na 44. Idemo Continue, odnosno sva Efficient jezgra na 44. Stavit ćemo ih i ovde. Idemo Continue. I da vidimo sada šta se događa, više oni ostaju ovde na 56, ali to ćemo da vratimo na... Sva na 52. Na 53. 3. Pa može, mislim da će raditi na 54 bez problema. Dobro, ajde pravo. Samo treba da ima oko voltaže. Ono hoće raditi, ali da ima koliko traži. Za mene je veoma interesantno, pazi, ja bi ovo radio sve iz BIOS-a, ne znam da dodavao ili oduzimao, ali... Pa lakše. Znaš, ne gubiš vreme, da ti uđeš u BIOS i slično je problematično. Uglavnom, kada upalimo CPU-Z, ajde krenemo od njega, on sad ima tih 10 pesova, odnosno 10 prolaza, to će malo se sačeka, ali suštinski gledano, brzo to prođe. Pa da imamo koliko nam je skočio skor dodavanjem jednog množioca na Efficient i tamo smo podigli, vratno će sa 5.3 na 5.4 ide. Sad ne palimo ništa od softvera da mu ne kvarimo skor. Sve što krade procesoru rezultate, jednostavno, to jest softver koji upalite uzima procesorsku moć, tako da to nećemo da radimo.
Da dodavati sad napon, na čemu dodavati? Pa nema šta, dodavat ću na procesoru napon i on će normalno svakako raditi okolo svoje specifikacije, ali je suštinski šta je glavna fora. Glavna fora je da mi dobijemo na tih 2-3 jezgra, to je na 2 jezgra dobijemo tu frekvenciju što više. Ajde sad čuvamo skor. Idemo ako 8000 MHz CPU, to ćemo 5.4, 4.4, tako. Da. Save. Ok, šta je neka suština, svakako je viši skore. Sada, šta je isto jako bitno da se razume? Dok smo radili sve ovo, mi smo snimali ekran, tako da bi skor bio još veći, a mi smo ovde u podešavanjima ostavili da on ide preko procesora, x264, znači on je koristio procesor, istovremeno je radio i napravio je veći skor, tako da svakako možemo da ponovimo ovo kada bismo gasili, ali suština je da dobijemo veći skor. Sad ne bi gubili vreme, palimo Intel Extreme Utility i sad ideja da na tih par jezgara dobijemo što veću frekvenciju. Ok, ovo bi definitivno vratio na 43, iz jednostavnog razloga što to nije bitno, ne treba multithread, nego mu treba obrnuto multithreada. Ovo ćemo vratiti na 5.2. To petica možda dole. A ovde ćemo da probamo, recimo, za početak ova 2 jezgra na 5.6. Sada, mi možemo ovde procesor cache voltage offset, znači da podižemo napon samo procesora, samih jezgara, da igramo s offsetom. Isto ko što bi radio u BIOS-u. Da, možemo recimo, ajde, da mu recimo stavimo ovoliki offset. Da radi. Mislim da njemu malo fali da, znaš da moramo se doda malkice. Pa mora, da, malo mora. A možda je to malo i da ipak je ovo, da kažemo, small factory ploče drugačije nego na Apexu. Na Apexu je to onako grubo odbilje. Jeste, ali svakako... Nije ovo overclocking ploča, da kažemo u full. Ali svakako ima overclockerske mogućnosti, daleko od toga da... Ne, ona ima opcije, da. Ali ja kažem što ipak Apex je napravljen i hardverski da to sve podrži mnogo bolje. Ali nije tako mala i lepa i slatka. Da je nabiješ u malo kućište. Ok, neki put će Intel Extreme Tuning Utility da zabode, to može da se desi, ali šta je neka suština? Suština je da sada kada otvorimo ovde i kad pogledamo frekvenciju do koje smo dobacili je 5.3 GHz, što i jeste default, ali ako stavimo ova 2 jezgra, on će poređati jezgra po kvalitetu jezgara. Tako uradio, znači bukvalno ko je prvo izbacio, ono ko je najkvalitetnije. Da, bukvalno izbacuje i on ti čak i ovde kaže, viš ti kad kažeš info, on kaže limit da maksimum core rate, pa jedan core preaktivno, razumiješ, znači koliko može aktivno. Sada, kada pričamo o single threadu, šta je bitno i šta smo ovde primetili, viš, znači mi smo namestili performance, to je aktivna jezgra na 60 množilac i tačno možda vidimo ovde da je u tvom slučaju to clock broj 4, i clock broj 5. I per clock, dobro, da, ali tačno je ova 2 jezgra izdvojio 3 jezgra dole. 1, 2, 3. I ovaj 4, 5 i 6. Koji smo dobili na Blitz, da se tako izrazimo, na 6 GHz. Što jeste neka ideja. Sada, ne znam šta i mogli, nemamo instalirano ni jednu igru ovde, jer ovo svako kad pokrenemo, viš, ti sad staviš ovde, kad pokreneš ovo, on će praktično da uposli sva jezgra na maks. Na koliko? Na 6? Da. Ne 6, znači on će da ih stavi na 5.3. On će da ih ujednači. Ali nama treba da prikažemo to sa jednim, ali zato služe ovakvi softveri gde mi vidimo da je maksimum frekvencija, kad pogledaš ovde, znači ona bila u piku, znači na kloku 2, znači na 6 GHz, i ovde još na 3 jezgara. Ali ajmo da pustimo, na primjer, Unigen ili nešto slično, neki video test, bez obzira na grafičku kartu, nećemo da skorujemo to, ali nam je bitno da pokažemo kako to pika, razumeš, što se tiče procesora. Imali ste prilike kako imamo sada internet ovde na sred stola, u sred ove sobe, tako što možete pogledati video u opisu Asus Zen Wi-Fi
kako funkcioniše šerovanje interneta kroz spratove, što se tiče kad imate vertikalu u kući ili slično. Uglavnom, gore je glavni Wi-Fi router, ovde je sekundarna jedinica, mirror svega toga, iz nje je vučen kabel koji imamo ovde na stolu i bukvalno imamo full protok. Ti trenutno nisi kod mene na Wi-Fi. Nisam, nego baš me zanimalo kakav je Jetel ovde kod tebe. Pa ne znam kakav je Jetel. Pa pogledaj ovo, znači Apple bolji od downloada. Ali mogu da tvrdim da SBB brzine koje imam ovde u paketu, a ograničene su kablom, koaksijalcem, znači nije optika, nije ništa, bukvalno imamo na ovom kablu putem Wi-Fi-a i to je fenomenalna stvar. Zaista hvala Asusu na podršci, a SBB neću da hvalim, znati sami kako radi, što bi rekao Dule, SBB. Pa sve, čak i sad ovi novi CS2, odnosno Counter-Strike 2, je napravljen tako da koristi više SGR-a. Znači pre je bilo jako bitno jedno, dva, znači oni su svi furali mahom Intel procesore zbog toga, ali sad to više nema smisla. Pa dobro, s obzirom da je tako, koliko sad onda u stvari ta neka snaga od 6 GHz je bitna za igrice? Pa više ne toliko, znači to je više sad marketinški trik. Je tako? Pa da, mislim... Jer cijela kampanja je u stvari 6 GHz na novim Intel procesorima i kao gaming procesori i tako dalje. Na novim Intel procesorima zapravo cijela kampanja je na 14900K i oni su, to sjajno zvuči na 6 GHz, po meni Intel je, i to sam rekao u recenziji, to možete pronaći u opisu, u linku dole. Link imate dole, Intel je tu mega failovo, znači ono, u načinu na koji predstavlja procesore. Jer gledaj sad ovo, znači ti imaš 13700K, 14700K ima 4 efficient jezgre više i on jeste brži, to su jezgra, mislim, nema tu šta. Iako nisu performance, a? Nema veze, pa ali gledaj, znači... Da, nešto, 4 puta još nešto je nešto. Znaš, tako je i to je naš Radeon 4.4 GHz ili 4.3, što sam zaboravio. Znaš, to su jednostavno jezgre i multithreadu je brži. Znači imate i te testove, detaljno smo sve obradili. Samo je problem način na koji su oni napravili tu priču. Znači, po meni je pogrešan pristup bio. Trebali su da kažu, ok, 14900K je sada još utegnutiji, može na 6 GHz i sjajan je procesor za entuzijaste. Što se ispostavilo, vidio si ti rezultate baš na Asus matičnim pločama, 9,1 GHz su vidio ove sam, klokove. ne, vidi, zaista, to je ova nova... I to jeste suština, znači, i onda su to trebalo da zovu refresh, ili ja bi iskreno, znači, to nazvao 13+. Znači kao generacija. Jel ima smisla? Ima smisla. Jako su prekoristili te pluseve, pa nek bar nastavili. Ne, definitivno smo poradili na tom kloku na celoj ovoj prethodnoj seriji. To je bitno. Da, fora je, znaš šta je fora, se možda malo da ispričamo. Fora je da i trenutno mašina troši 405 W. Pa da. Šta bi ja sad uradio ako se slažeš, ja bi sad ovdje skinuo Cinebench. Možda ne možda možemo i Cinebench, ali možda bi me interesovalo da skinemo... U multithreadu, znači, šta bi ja radio sada? Ali single thread, multithread i Cinebench, a? Da, znači da mnogo dugo traje taj single, znači, ali šta bi ja radio, znači ono... Pa dobro, on će tu pokazati pik. Ja bi ostavio ovde 5.9, stavio recimo na 5.5, znači stavio na 5.5 ova ostala jezgra. I evo šta se sada desilo kada smo podesili ovako procesor, malo smo se igrali. 57 jedno jezgro, 54 i 53 ostala i podigao sam sva na 43. Aktivate, da. Da, i pritom sve vreme snimamo, to isto jako bitno oduzelo performanse i opet smo dobili 166. Ako uđemo ovde i pogledamo ostale rezultate, odnosno ovo je procesor bio na 5444, ono 162, 161, 155, dakle sa 155 na 166, znači to nije malo. To definitivno nije malo. Definitivno ima, da, vidi se rezultat. Ako se slažeš, ja bih pustio ovde još AIDU. Ajde. I da pređemo na Cinebench. Da, AIDU, pa u principu i ne moramo, znači 7-zip je mega multithreadovan. Znači on je ono, da, mislim on je... Pa bi si pogledaš ovaj 7-zip, ljudi nemaju predstavu. Znaš šta hoću bre da ispiše taj klok tu. Gledaj ovo. Džabe. Gledaj šta ovaj procesor 7-zip. Znaš ti da je 7-zip software, kada sam prvi put dobio 8-jezgrani procesor, odnosno to je bio server sa 2 4-jezgrana procesora u Digital magazinu. Jer to je bilo pre 20 godina, bukvalno. Te su se quad-core procesori pojavili. I ja dobijem, ja sad ne znam software, kako je da ga, znaš, ono... Da iskoristiš taj... Znači, ono, tada su bili još 32-bitni operativni sistemi, znaš, kako da iskoristim to, ono. I upalim 7-zip i on je jedini, on je bio u beta fazi žestoko i ono, ali radio i tada ovo. Da sve napuni sva jezgra. Da jednostavno iskoristi hardware na maksimum. Stvarno je, ok, sad je zabao zato što smo ga opteretili sa svih strana, ali suština je da ćemo sada prekinemo ovde snimanje
da pogasimo, znači, sav software koji praktično crpi neki određen, pa ćemo da... Print screenujemo kad završimo. Da print screenujemo kad završimo. Da ugasimo ovo, bukvalno sve, da mu damo iste rezultate kao ovde. 117. I malo primimo 117, možda će RAID ili će copy da poraste read, u principu ne bi trebao, ali suština je da smo kroz upotrebljiv software pokazali da zapravo uz par tih tvikova, znaš, neki put je generacijska razlika toliko koliko smo imali tamo u software, znači 155 u odnosu na 166, neki put i to je to, generacijska je tolika razlika, a sad smo na istoj generaciji dobili daleko više frekvenciju, odnosno bolje rezultate. Svakako impresivno je ovo na 8000 MHz memorije. I procesor na 5.7. Da, latencija je malo više, ali to svako pustiš opet možda bude i niža. 7-Zip je pokazao, u dobro optimizovan softveru nije mala razlika. Tvoj neki zaključak? Pa moj neki zaključak, s obzirom da će ovo biti prava jedna gaming mašina, da ćemo ispakovati u ovo kućište ovde, biće poprilično napucano i sve to. Mislim da ćemo svi da se izigramo zimu, doći ćeš na ovoj zime, mislim da doći ćeš i ti na... Napraviš neku ručku gore za nošenje? Pa bila je neka ideja, možda iste kao ove dve od kuhinje. S obzirom da cijelo kućište mora da se podigne ovako jedno 10 cm, tačnije 9,5. Da. Biće idealno da se nosi i ovako. Ili će možda biti ekscentrično jedna ručka za nošenje, čisto da se ponese i tako. Da, to u obavezno radi Grote je bilo, mnogo mi sviđa format. Format ovako, pa da što, uvijek smo pričali o tome, ideja ovakvih kućišta koje je položeno dosta zauzima mesta na stolu, kad ga uspraviš, automatski manje zauzima mesta na stolu, dakle sad visina opet nije neka previše strašna. Elem, dobili smo, da kažemo, neke pomake. Memorija je ispoštovala to što je napisano tih, da kažemo, 8 GHz, kako god to zvučalo, da li su to mali postoci ili nisu, to radi i neki benefit postoji. Što se tiče procesora, očekivano 5.8, 5.9, to prolazi, naravno trebalo bi tu dosta posvetiti pažnje nekim detaljima. Mogli smo dođemo u BIOS i da svako jezgro, bukvalno svako, u tom slučaju su to Performance 3 i 4, to su najbolje jezgra. Tako bi pokazalo kao najbolje, jeste. Da namestimo individualno za to jezgro napon, recimo 1.47 V u piku, to je da može da dođe i to bi radilo, ali ljudi se, isto neki zaključak koji sam ja izvukao kroz testiranje, to super zvuči kao 6 GHz, ali razlika među 5.9 i 6 GHz, to se stvarno ne može dosti u radu. Pa u principu ne može, da, pogotovo što ti kažeš ako su i igre i sve ostalo, a ovo mašinu koju pravim je definitivno gamerska mašina. Da. Definitivno, ako su igre sad postale multithread, znači više nije toliko single thread u cijeloj priči zastupljeno, onda multithread vidjeli ste na aplikaciji gura 5.1, 5.2. Ti ćeš imati praktično, po meni bi trebalo ovaj procesor, s obzirom da ti je mašina za 4K spremna. Tako je. Tu je 6900 XT, tako je, 6 tu je spremna je za ugradnju, isto također na vodi, inače već je radila u glacijalu, smeša temperatura. 13700K, 8 performance, 8 efficient jezgara, jako dobar i single thread i multithread procesor, visoka frekvencija, ali s obzirom da ti imaš grafičku kartu koja je sposobna za 1445 4K, nema tu benefit od samog procesora. Znači, jednostavno nema. Ali, gde smo dobili kada smo overclockovali, kada smo namestili memoriju na 8 GHz, dobili smo upravo u tom što smo već objasnili, ako je neko propustio i samo premot od ovog dela ovde, to ljudi rade. Znam da rade, iako mi sviđu da znam. Dobili smo stabilni taj minimalni FPS i generalno gledano, to je suština. Sve u svemu vredilo je poigrati se s ovim hardverom, vidjet ćemo kako će to izgledati kad budem sve sastavio, s obzirom će biti i ozbiljnije hlađenje i jača grafika, kako će se tu pokazati u nekim testovima, tad ćemo raditi neke testove igrica, na primjer, doći ćeš ponovo, tebi hvala što si došao ovaj put, ti si ovdje, mislim da kažemo, domaći, nisi gost, pa ćemo se sljedeći put igrati na toj mašini, na TV-u, vidjet ćemo i neke džojstike, pa baš da vidimo kako se to... Biće ludnica, cijele zime da se lepo ugrejemo na ovoj mašini, koja troši 400-500 vati uz ovu kartu, verovatno i dosta više, ja se nadam i do 600 ćemo da izađemo, ali u svakom slučaju vredit će te zabave, nadam se. Mod je u toku, ovo je, da kažemo, Warclog 4, nije Warclog, nego kažemo neki test hardvera i nekih sposobnosti hardvera.
Sledeće je sastavljanje ove mašine, to ćete gledati što u timelapsu, što izrada nekih stvari i tako dalje. Ti ćeš uživati sa mnom kad budemo i neke stvari radili, znači ćete da vidiš sledeći put. Biće brutalno mašinica. Biće mala i jaka mašinica i usvojit ću to za ručku. To ti kažeš, bolje da može da se potegne. Hoćeš gore, da, male, na ručkice samo da može da se onako hendluje za te stvari. Sve u svemu, hvala vam što gledate ovo što radim, hvala tebi što si bio još jednom. Vidimo se u novom videu vezano za Green Prime, GP Project, dovoljno je Green, spremna, tečna, sve kablovi su u izradi i bit će danas sutra gotovi, tako da u sledećem videu gledate bukvalno većinu sklapanja i to. Vidimo se ponovo, to je to, ajde da vas ne genimo, tako ćemo, možeš kažeš nešto? Ništa, ostanite oštri. Ništa, idemo se zabavljamo dalje, čao. Ćas. Ćao. Kaži sad ako smeš, kaži sad to što si rekao. Kaži to što si rekao.